Pratite i dalje jutarnji program. Naša prva gošća ovog jutra je doktorka Marina Đikić, načelnica dečije dispenzera pri Domu zdravlja u Vranju. Doktorka, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama želim i svim gledalcima televizije Vranje. Nekako ja sam navikla kad ste naše gošće, kad uopšte dolazimo kod vas da pričamo o bebicama, o nekoj vakcinaciji koja ide od prvog dana rođenja. A ono zbog čega sam ja vas danas pozvala, pričat ćemo naravno i o ovoj drugoj temi, jeste ono što je aktuelno, nažalost svakog dana sve više dece oboleva od koronavirusa, a vi ste od samog početka pandemije imali deo koji je bio dečiji COVID. Da. Bio je smešten, čini mi se, pri Domu zdravlja, a posle vi to izmestili. Da. Znate kako, COVID ambulante u Vranju i za odrasle i za decu postoje već 11 meseci. U početku je COVID ambulanta za decu bila pri Domu zdravlja, a sada je to izdvojeno preko puta fizikalne medicine. Znači, u krugu bolice je smeštena COVID ambulanta za decu. I tamo se pregledavaju sva febrilna deca od kako se rodi do 18. godine života. Da. To je ranije bilo dole, a sada ste, znači... Sada je ču posebno. Da, to ste rekli zato što je povećan broj. Povećan je broj obolela dece. Dobro, to rade vaši lekari, je li tako? Da, to rade lekari dečeg i školskog dispanzera. Znači, oni rade u COVID ambulantama i, naravno, menjamo se na po 15 dana ekipe, deči i školski, tako će to da ide dok traje ova pandemija. Da, traje će, Boga mi, koliko vidim, s obzirom da brojke pokazuju da ne jenjava i da ne treba da bude opuštanje. Kakva je situacija što se tiče dece? Pa evo da vam kažem, kad smo počeli da radimo, mi smo imali nekih 10, 15 do 20 pregleda. Međutim, sada od prvog drugog počinje naglo povećanje. Počinje sa 32, da bi juče bilo 70. Znači, to nam se više nego duplo. Od početka godine do... Ne, zadnjih 5 dana. Zadnjih 5 dana? Sada počinje, znači, naglo povećanje, zadnjih 5 dana obolelih. Vidite, to me malo zabrinjava. To... Prvih pregleda je bilo 327, to je mnogo. Mnogo, da. 21 je bilo samo kontrolnih. Testirano 132 deteta. Od tog broja? A od tog broja 75 pozitivno. To je veliki broj za decu, da vam kažem. A 75 pozitivni? Pozitivni za zadnja 5 dana. A uzrast? Uzrast od 0 do 7 godina je 10, znači preškolski uzrast samo 10, a školske 65. Znači, školska deca su sad baš mahom počinju da se razboljevaju. Kao mini epidemija među školarcima. Među školarcima. A recite mi, znači ima dece i po vrtićima? Pa imamo decu, ne znam, nisu oni po vrtićima. To su deca gde su u kući obično roditelji pozitivni, onda deca s njim preleže, znači COVID. Imamo i bebu od mesec dana COVID pozitivnu. Ali, znači, ukupan broj, znači, male dece preškolskog uzrasta je samo 10. Ma to nije malo. Nije. Jer ta mala deca se nigde ne kreću, znači roditelji ih vode i uz roditelji su. Za školsku decu nije ni čudo. Oni se kreću, međusobno se druže, eto, idu na proslave rođendana. Jest. Ja vidite na televizoru i ja apelujem, znači, da se što manje družimo i znam da je to vrlo teško. Teško je i za mene koja ima 62 godina, ne za dete školskog uzrasta. To znam da im je mnogo teško. Ali jedini način da smanjimo broj obolelih je to, da smanjimo ta druženja. Ili ako se družimo, da držimo neko ostojanje, smatra se od 2 metra, i da pričamo kroz maske. Znači, da ne skidamo maske pri pričanju. Da, prosto potrebno je da se ispoštuje bar ovaj deo sada kada je krenulo ovo da moram da budem žarmanski divlja. Pa divlja, među školskom decu, mene to brine. Da vam kažem, kada je dete manje, kao kod njih obično ide sa nekom temperaturom, ide sa kašljucanjem, sa glavoboljom ili malaksalošću. Ali imamo školsku decu sa zapalenjem pluća. Pa imamo. Znači, školska deca nisu onaj težak oblik kao što je kod odraslih. Ali, mislim, u Vranju nije bilo teškog oblika školske dece. Kod školske dece, da. Ali u svetu su poznati slučajevi, teški slučajevi i kod dece. Da, pa imali smo slučaj u Hrvatskoj koja je tu blizu nas. Da, tu blizu. Znači, ne znamo šta će da nas zadesi. A drugo, ovo je, virus je nepoznanica. Vidite, mi još uvek ne znamo da li je virus uopšte izlečiv, da li će onda postoji u organizmu i jednog trenutka kad padne imunitet da ponovo, znači da zove neki problem u organizmu. Tako da savetujem roditeljima da utiču na svoju decu,
da čak i ako su preležali COVID, da nose maske i da se udaljavaju od... Jer možete, imamo decu, imamo i odraste koje su po drugi put COVID pozitivni. I čak i po treći put se jave. Možda mislite vi to? Ponovno zaražavanje. Znači, da li to ponovno zaražavanje ili postoji virus u organizmu i čeka taj pad imuniteta da bi opet ispoljio svoje simptome. Znači, još uvijek se ne zna to. Ali da može da se u više navrata COVID pozitivni, da, može. Znači, doktorka, moramo da vodimo... Da budemo mnogo ozbiljni. Da, da budemo ozbiljni, prosto da poštujemo sve mere i da radimo na jačanju svog imuniteta, zdravi stilovi života. Pa da vam kažem, sad ne možemo da idemo u teretane trčanja, ali vitamin D se daje u većim količinama. Znači za... Vi savjetujete to i deci, eto, koja je vitaminska terapija za deci? Da, da, da. Pa evo, bebama je 400.000 internacionalnih jedinica vitamina D, maloj deci od 500 do 1000 preškolskog uzrasta, školskoj deci od 1000 do 2000 internacionalnih jedinica. Znači, vitamin D je neophodan pri... Smatra se da je da. Da, za jačanje imuniteta. Pogotovo u ovoj situaciji kad COVID vlada. Vitamin C? Vitamin C se daje, isto tako, u većim dozama i daju se preparati cinka. To je sad, znači, aktualno, tako se, znači, vi nemate protiv virusa, daju se antibiotici zato što da se ne nadoveže bakterijska infekcija. Znači, antibiotik ne deluje na virus. To da, to znamo svi onako laički. Da. Vi ste uvek savjetovali kad su bili sezonski ovi virusi, što stomačni, što respiratorni infekcije, uvek ste govorili, moramo da pokušamo bez antibiotika da se izborimo. Da, da, da. Pa vidite kako, ja savjetujem roditeljima, kad njihova deca dobiju temperaturu, nemojte sami da skidate temperaturu, dođite u obaveznu COVID ambulantu. Evo zbog čega. Neki ljudi se plaši da dođu u COVID ambulantu, ali tu nema zašto. Pa nema. Nosite tamo te masku, doktor nosi masku, niti vi možete razboliti od doktora, niti doktor od vas, naravno, normalno. Mi se pridržavamo tih mera, priđemo na pacijentu pa se udaljimo od pacijenta. Drugo, to je dizinfekcija hlorom, dizinfekcija drugim dizinfekcijnim sredstvima. Da vi non stop, to smo imali prilike da vidimo stvarno. Znači non stop. Inače šta bi bilo s nama da se ne pridržavamo tih mera. Pa da, i vi imate svi vaše porodice, prosto vodite računa kako pacijentima, tako i o vašim... Pa i zbog sebe i u kući, da nosite kući bolest. Drugo, u COVID-u se odmah uradi laboratorija i vidi se da li u pitanju virus ili u pitanju bakterije. Ako je bakterija izazvala temperaturu, tako dete se šalje u dom zdravlja da se leču. Znači, nema potrebe da ide kroz COVID ambulantu. A ako je u pitanju virus, onda će da se vidi. Prati se, znači, dete. Ako prvi dan, drugi dan febricira, onda obavezno. Znači, mora da se testira i da se radi rengen pluća. Znači, vi pratite situaciju, kliničku sliku i na osnovu toga određujete dalje. Šta će da se radi, da. Mi smo dobili te instrukcije iz križnog štaba i znači se pridržavamo tih instrukcija, to je na nivou cele Srbije, znači tako se znači radi. Mi smo dobili tu u pismenoj formi, znači niko nas ne radi po svojoj volji, nego kako nam je rečeno. Tako je, nalog je dobijen i prosto... Pridržavamo se toga. A to je na osnovu nekih iskustava i drugih zemalja, prosto pratilo se i tako se radi. Pa križni štab na nivou Srbije, znači spustio dole, znači lokalno križni štab, ima da se pridržavamo tih mera. I mi moramo da se pridržavamo tih mera. Ja vam kažem, meni je žao za školsku decu, ipak su naša deca druželjubiva, ja vidim, molivali se za grle, pa da malo proslave neki rođendan, ali da pokušamo nekako da smanjimo broj oboleli školske dece. Prvo, što ta deca mogu i kući da donesu, znači bolest, pa da razbole i starije članove, gde može da bude njihov život ugrožen, babama, dedama, pa i roditeljima, slušajte. Naravno, naravno. Drugo, kažem, virus je vrlo velika nepoznanica, mi ne znamo da li će virus kasnije dostavi promjenu na srcu, na plućima, na polnim organima. Znači, još uvijek se ništa ne zna o virusu. Vidite, tek je u fazi ispitivanja. Zato je po mogućstvu, znači, da ne obolimo ili ako obolimo, da odležimo 14 dana kući. 14 dana, čak i da nemate znake bolesti. Ukoliko ste COVID pozitivni, 14 dana ste zarazni i drugo, treba 14 dana se taj virus smiri. Znači, nemojte da izlazite, ležite, i uzimajte vitamine, to je to. Znači, bez obzira da li imamo tegobe ili ne, potrebno je odležati tih 14 dana. Da, da. Dobro. Prosto, među školama ima... Ja sam asmatičar, zbog toga kašljam. Ako vam smeta maska, pošto ja nosim, možete malo da... Ne, ja sam asmatičar i ne nosim ja. Dobro. Boga mi...
Mene sad zabrinjava cifra koja se više i više raste. Vidjet ćemo šta će biti idućih dana. Da, prosto ćemo da vidimo, kao što kažete, kako je stanje i narednih dana. Ne znam, predlog epidemiologa je nešto opet da se vrate deca na online, prosto ćemo da vidimo šta će biti, s obzirom da ima i među zaraženima i profesora, ne samo dece. Da, pa to je to uzemno. Već svi imamo neke primore, što u kući, što prijatelji, prosto pratimo, deca su neka već na online kod tih profesora koje su zaražene, ali ne znam, strogo dobili su uputstva roditelji, strogo da se nose maske, deca više ne smiju da skidaju maske po školama i trebalo bi to da se poštuje. Pa trebalo bi, evo da vam kažem, ja kako uđem na posao, znači oko 10 do 7 stavim masku, pa do pola dva držim, pa šta da radite? Pa da, ja vam kažem sad, i nije mi prijatno, ja sam asmatičar, ja nosim čak i po dve maske na posao, šta da radim? Pa bolje se sačuvamo nego li da se nešto desi. Da, slažem se. E, to. Pa vidim, ja vam kažem, ako hoćete pomerite, vi nećete. Ne, pa to je kod mene to tako. Dobro, ja sad moram da vas pitam ovako, da se vratimo na ove zdrave, za zdravu decu, mislim, i ovo su zdrava deca, Bože, prosto, mi moramo da naučimo da živimo s tim virusom. Da. Ova vakcina će pomoći. Nadamo se. Evo ovako, znači, mi ćemo za školsku decu da savjetimo kako da se druže, da se ne okupljaju u velikim grupama. A za nas odrasle savjetujem da primimo svi vakcinu. Ja sam primila Pfizeru vakcinu. Jel jeste? Vi ste među prvima svaki čas. Jeste, među prvima. Ja sam primila i drugu dozu. Da vam kažem, ja sam asmatičar, prvo imam 62 godine, drugo ja imam hroničnu bolest. Tako da ti ljudi sa hroničnim bolestima nema šta da razmišljaju. Covid možda bude za njih pogodan po život. Stvarno pitanje da ćemo da preživimo Covid. Znači, nema čega se plašimo vakcina. Naravno. Lepo sam podnala vakcinu, imate lokalno bol. Da, kao kod ostalih vakcina. Da, i normalno da može da se javi, znači od vakcine može da se javi te superbilna temperatura 37,2 i malaksalost 2-3 dana. Znači to se smatra u normalnu reakciju vakcine. Kao kod svih vakcina, ali tako dobro? Kako i ostalih vakcina. Jer vidite, vakcina je strano telo, pa vi ga unosite u organizam. Znači, organizam mora da pokaže da se bori sa stranim telom. Ako nemate nikve simptome, to znači da je vakcina, pitanje da li se primila. Vi ste revakcinaciju prošle nedelje primili, tako? Drugog sam primila. Fino, znači vi ste narednih 90 dana zaštićeni. Kažu smo zaštićene, ne znam, nisam još uvijek radila titar imunoglobulina koliko sam zaštićena. Vidite, kod nekih se vrlo brzo izgube te imunoglobuline, kod nekih ostaje duže. A to zavisi od samog organizma? Izgleda da zavisi od samog organizma. Pa kao i za sve, doktorka. Zato, da. Znači, i mi koji smo primili vakcinu, malo smo slobodni, ja ne mogu da kažem, ali ipak nosim maske, ipak se pridržavam tih velikih okupljanja, pa morate, jednostavno morate, tako da dok ne prođe ova pandemija, vidite kako Svetska zdravstvena organizacija kaže da što uradimo masovnije vakcinaciju i da ćemo brže da završimo s pandemijom. Tako je. I ja se tome nadam da će ljudi, mislim da se u Vranju odazivaju. Odazivaju se u Vranju, odazivaju se i ostalim gradovima Srbije. Prosto mi svi imamo rođake negde sa strane i pratim to. Ljudi su ozbiljno shvatili ovu koronu. Da, i treba da se ozbiljno shvati. Jer svako od nas ima nekoga koji je obolao, ne daj Bože. Da. Poznajemo se, dosta ljudi otišlo. Ne daj Bože, gde si nekome našim iz kuće, onda je to strašno. Kažem, ja se nisam nikad ni plašila vakcine, dovoljno je, dok sam radila u COVID ambulanti, ja sam radila, bez obzira što sam asmatičala 8 meseci, dok nisu primili ovi mlađi. Pa gledate onaj transport, onaj plač, kako ljudi plaču iz onog što ga transportuju, on je na respiratoru, ne znam se da li će da preživi. Znate, kad vidite takve strašne slike, nemate čega ti se plašite. Imate veću šansu da prođete s vakcinom nego li sad da obolite od korone. Tako da ja stvarno kažem da ljudi nemaju čega da se plaše vakcina. Nije tačno da je zazovute u strašnu reakciju. Ma to nije tačno. Evo koliko je vakcinisano ljudi u Vranju. Tako je, to sam htjela da kažem. Blage reakcije su bile. Ljudi su primili i kinesku, i Pfizera, i ruska. Znači prosto... Pa ceo svet prima. Ljudi, to nije vakcina samo za Srbiju spremljena. Ceo svet spremljen. Vidite da svi primaju. Pfizera primila Nemačka, Austrija. Bore se da alterne da dobiju vakcine. Nema mi čega. Nema čega da se plaši. Mi smo se, naše kolege, cela ekipa televizije Vranje se prijavila, prosto i mi ćemo. Sad, kako ko? Mi smo se prijavili. Neko za kinesku, neko za rusku. Eto, mi imamo tu privilegiju da biramo. Da, mi možemo da biramo, da izaberemo. Imamo tri vrste vakcina, možda ćemo dobiti i četvrtu, vidjet ćemo. Da, dobit ćemo. A drugo, da vam kažem, mi vakcinišemo i malu decu.
Znači, nije, ne vakcinišemo vakcinom protiv COVID-a, ali nego drugim vakcinama, pa i ta deca dobije temperaturu, pa imaju lokalno crvenu, znači i ona imaju reakciju, samo što beba nume da nam objasni da je boli. Tačno. Ja vidim kod mene neki primili vakcinu, tu u komšinu, boli me ruka, nemojte, rekao, molim vas, boli vas ruka. To je malo autosugestija. Malo je autosugestija, da. To je iz glave ide sve. Pa morate boli kad te ubole neko, mislim. Pa, da vam kažem nešto, i sami nasavetujete, evo mi koji smo imali malu decu, kad primi vakcinu. Hladna obloga, moguće crvenilo oko uboda, znači prosto to su neke normalne lokalno stvari. Lokalno da. Ne, čak deca dobiju, što ste rekli, temperaturicu, pa se primenju oni, već kako se zovu. Čepići, tako, tako ćemo i mi, znači, da prebolimo koliko dobijete temperaturu, mada ja nisam dobila niti temperaturu, niti imala aksolos, a svi su rekli da je Pfizerova kao najjača vakcina. Eto. Jednostavno, ja smatičar sam. Tako je. Znači, tako. Reagujem na svaki, na miris kafe, na miris čaja, jednostavno, spazmom reagujem. Pa kad ja mislim, kad sam ja lepo prošla na vakcinom, proći će svi, verujte mi. Dobro, ja sam jedan teži oblik smatičara. Mi verujemo vama lekarima, prosto, niste džabe, što kaže naš narod, završavali tu školu da se sami lečimo kad ste nam vi tu. I ono što smo gledali, ima ljudi koji dan danas ne veruju COVID, ja to ne mogu da verujem. I pored svega što se ovo dešava, što smo gledali. Pa to zaista je za neverovati. Za neverovati, ali kažem, ja koja sam gledala i kad su ih transportovali i kad su ih iznosili pokrivene čaršava, znači to, jeba sam čekala da dođe vakcina, iskreno. A to uglavnom svi vi stvari koji ste imali kontakte i koji ste radili. To su strašne stvari. Svi imate to loše iskustvo, gledali ste sve i svašta. Da, tako da... znači, vama ostanu sećanje, ipak oni najteži slučajevi, onda yes. To vas malo proganja. Yes. Tako da, znači, mi ćemo na decu da apelujemo da se pridržavaju ovih mera, ali deca se još uvek, znači, ne vakcinišu se protiv COVID-a. Da, do 18. ne. Ne. A, da vam kažem, onaj ko je preležao COVID i oni mogu da se vakcinišu, da povećaju titar antitela. Jer vi, recimo, preležite novembra COVID, imate dobro. Taj titar i on posle nekoliko meseci počinje da pada. Da bi povećali titar, znači, možete da primite. Pa, sad kad ste rekli da moguće da je u organizmu virus ostane. Da, ne znamo, još uvek, znači ne znamo da li se uopšte virus izleči do kraja ili kao bacil tuberkuloze. Bacil tuberkuloze ne možete nikad izlečiti, on celog života, znači dok ste živi, ostaje u organizmu i čeka pad imunitete da bi opet dao znake bolesti. To je to. Dakle, doktorka, ono što, na što vi apelujete jeste da se u ovom trenutku, s obzirom da je povećan broj zaražene dece, novobolele dece, da prosto da se smanji taj kontakt među decom. Da. I malo manje rođendana, malo druženja. I u manjim grupama da idu. I manjim grupama. Da. U manjim grupama i jednostavno da pričaju kroz maske što bi mi skidali. Ja vidim, skinu maske da bi pričali pa opet vrate. Tu je malo... Pa dobro, to prosto... To malo refleksno nekad uradi čovjek. Ja mislim da jeste. Ima zaražene dece i od 0 do 7 godina, kao što ste rekli. Imamo od 0 do 7 godina, ali kažem, to su znači deca koja nisu se znači družila. To su mala deca iz razrasta od roditelja. Da. Gde su roditelji COVID pozitivni, imamo i decu COVID pozitivni. Ništa, doktorka. Vi ste se sačuvali. Nadam se da će zdravstveni centar nam, hvala Bogu, funkcioniše kako treba. Nadamo se da će to ovo za par dana da krene da jenjava s obzirom da ja se nadam, e, mene ovo zabrinulo što prvoga bilo 32, a juče bilo 70, više od duplo. Pazite, to je povećao sam za 9 dana, znači baš povećan broj. Ja sam danas se mnogo povećala. Očekujem da se sad malo više vodimo računa, da se manje družimo i da bi taj broj počeo da se smanjuje, znači vidite, svako od njih oboli, kaže, u prosjeku zaraziti još 3 čoveka. To je to širenje. To je to. Pa vidite čak da su i Vranje proglasili kao nekim centrom da ima mnogo bolih. Pa da vam kažem, juče sam gledala neke statistike, mi smo na 3. mestu po broju novo zaraženih. Ide Beograd, pa nisam sigurna ko je drugi grad, mi smo na 3. juče bili. Jeste, to je mnogo. Što je zaista mnogo. To je mnogo. Mnogo. To je mnogo. I odraslih ima i dece, je neverovatno nešto šta se dešava s Vranjem. Da, da. E pa, doktorka, vama hvala na izdvojenom vremenu, znam da ste uvek u gužvi, pošto vi inače, vi ste načelnica jednog odeljenja, znači vi sve to morate da organizujete, da pratite. Eto, organizacija je bila od početka dobra, niste imali nikakvih problema? Ne, nismo imali problema. Kažem da kod nas bila je jedna doktorica koja je bila, znači, razbolila, ona se nije razbolila tu kod nas, nego je
bila je na odmoru, pa se, u stvari, došla je prvi dan kod nas, već imala simptome, onda smo je sklonili, tako da se ona sa strane razbolila. Da. Mi imamo malo zdravstvenih radnika koji su obolili tu na radnom mjestu. Odlično. Više sa strane, da vam kažem to. Pa, mislim da nas, kad dođemo na posao, mi više vodimo računa, prosto se koncentrišemo. Da. Pacijent je ušao, luftiranje, dezinfekcija, non stop, iza svakog pacijenta. A izgleda se ovako, se opustimo kad idemo u prodavnicu. Da, kad izađete van. E, ta se malo opustimo centra. I tu se, mada nemamo, mi u dečim dispanzeru nemamo puno obolelih, nemamo. Dobro, pa eto, sad ste se vakcinisali, prosto... Nadam se. Biće ovaj, to tek će biti dobro. Jedino sad ovi podaci govore pratićemo, da nije dobro, pratit ćemo, mi ćemo decu. Biti u kontaktu sa vama, jer znači i našim građanima svaki dan i oni prate situaciju, pa i brinu i za sebe, i za svoju decu, da, i za svoje prijatelje. Da. Doktorka, hvala vam još jednom izvanom vremenu, mi se vidimo opet i čujemo i želim vam što manje pacijenata.